Doma kredenci. Normalizowana je situacija na odeljenju za patologiju medicinskog fakulteta u Beogradu. Studenti i zaposleni su se vratili prva liga, mesta, prava domaća. Ono što je privremeno otprilike oko 70 minuta bio evakuisan drugi sprat odeljenja za patologiju. Naime, nešto je bio 10 sati, došlo je do... Nije vero mu ljud. Hoćeš voda, hoćeš kisel, hoćeš nešto. Neću ništa. Ne traži je na tu. Da, ima da traži. Balona koji se nalazio u laboratoriji na odeljenju za patologiju. Zaposleni su odmah pozvali policiju i vatrogasce. Vatrogasci su izašli na lice mesta i brzo su neutralisali. Hvala. Takođe, hvala, ajde. Hvala, takođe. Takođe, izvolite. U pitanju četiri... Možete sestri, ali nemojte jesti. Da, da. I to 30... Samo mogu gledati. Odlično je, super. Domađite. Domaće supe. Domaće, brade. 4 litre se izlilo i da su vatrogasci... Ovo je supa od matore koke. Ne, matore su za dobre. Ali su prethodno i preventivno evakuisali... Ej, danas su se nama nešto nekakve. Ne, za matore koke, dobra supa. No, ono što je najvažnije na kraju... Dobro, dobro. Dobro završilo. Šta kažeš, Niđo, bio si da skažeš ovaj... U selo gužva, broj crkvi, a? A da te pitam nešto, da li neko nosi kola što ode u crkvu pa ga osveši? Da li to neko radi? Nosi ko neće, koji ne dolazi po. A, da je to. Onda se seče vino, kolač i ono u crkvu je onda ispred oltara se seče. Da, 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 da. Kaže, bilo naroda jutro se. Ba bilo, ja sam bio na brzenju i nosiš. Pa ko je teža liturgija, ovaj pop što nosite, što čita slave i... Ima još jedan tamo. A, još jedan. Ima ne.